Dragi gledaoci, ono što sada sledi je nešto neverovatno i ono što smo zapravo jedva čekali mi ovde u studiju i u zgradi, a i verujem i vi, 100% ubeđen i siguran. Zašto? Pa zato što spominjali smo da li ćemo danas nešto kuvati, da li ćemo nešto danas spremati i stvarno obožavam kad je on tu sa nama u gostima, ne samo zato što ćemo lepo da jedemo, nego zato što ćemo i stvarno super da popričamo sa njim, a zato što je jako interesantan, uvek vedar, nasmejan, pozicija energije ovde sa nama ovog jutra, Nea Todorovski, McDonald's, McDonald's, Burger Master, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro ekipo, kako ste, dobri? Evo, odlično, mogu ti reći, sad smo još bolji. Bili smo dobri, sad smo zapravo odlični. Dakle, sad kad sam video ovo, a veruj mi, nisam ja juče od 5 popodne, ja ne znam šta će da me snađe. Čist protein, čist protein. Čist protein, da li će da mi je ovaj, da li će da doživim kulturni šok u stomaku? Najverovatno. Je li to dobro? Naravno da je dobro, to je dobitna kombinacija u svakom slučaju. Ja moram te pozdravim, brate, da ti poželim svu sreću i da ti kažem da ovaj, kad god si bio ovde kod nas, unosi nam pozitivnu energiju i unosi nam dosta proteina i dobrih kalorija. Naravno. I nismo dobili stomake, moram Nikako. Da ti kažem. Šta ćeš nam spremati danas? U prethodne dve emisije smo radili ovo kako se zove Dry Age Unitina, Black Angus, Hot Baja, burgeri napravljeni u smesu za kobaja, nije u crevo stavena nego kao burger pati. A danas sam planirao da radimo sa konjetinom, znači burgeri od konjsko meso. Wow. To jest od ždrebe koje što je između 9 meseci i godinu. E, to sam sve te pitan, koliko je staro? Znači, od 9? Od 9 meseci do godinu i 2 meseca. Znači, to je mlado, to je tačno mlado ždrebe. Tako da odlučio sam se za to, zato što konjina je full sa proteini, minimalno ima masti, ugljen hidrati nula, tako da je fenomenalno i zdravo. Od kog je to dela meso? To je kombinacija vrat, pošto konjsko meso je malo suvlje, koristim od vrat meso i radi sočnost da se dobije, stavljam 10% juneći loj unutra za da se dobije sočnost na... Da se dobije kao masa, nema stoće, nego da se malo opusti to kao... Tako je, da se opusti da bide mekanije. Znači... Mogu ti reći, da, zvuči, evo, kaže, konjetina, konjsko meso... Sa junećim lojem. Jeste, da, kombinacija. Ali mogu reći, to je, evo, nije ni počeo da sprem. A tako miriše. I svaki put ću da te pitan, zato što znam da ti to sve sam spremaš, tvoje sosove, specijalne neke, pripremio si nam za danas. Imamo Crazy Horse. To, dva burgera. Tako je, Crazy Horse. Možemo da napravimo kombinaciju i tri, pošto imam i jedan sos sa medom. Taj burger ćemo da krstimo Honey Horse, Crazy Horse i Horse Power. Honey Horse. Honey, Crazy i... I horsepower. Znači, honey to je kao... Sa medom. Sa medom, to može više za žene da bude kao. Može. Pa pošto je kao, ej, my honey. Tako je, my honey. A crazy to je više za Đukić Filipa. Koristit ćemo sirevi, znači topljeni čedar. Koristit ćemo brie. Doneo sam, prošli put smo pravili džem od slanine. Sad sam doneo džem od luka, tako da biće fenomenalno. Kombinacije zelenih salata, malo svežog mladog spanaća, rukolica, ljubičasti luk, paradajz, kiseli krastavci, sosevi nenadmašni, barbekju sos, tako da biće ekstra. Jedno čekamo to promo, dragi gledoci, nadam se da ćete uživati danas sa nama. McDonald's, naš prijatelj koji već ovde, možemo kažemo, postoje jedan deo naše kuhinje, neko vam ti ja to i domaćin. Vi možete da pratite ovo na našoj Red televiziji, ko nema našu kablovsku, može preko portala. Evo kuca red.tv i možete nas uživo pratite i naravno da nam pišete na 0677003700 sve što vas zanima oko ovih recepta koje on sprema. Da li je ovo tvoj recept što ti spremaš? Jeste, jeste. Znači, standardno, meso je uvek moja receptura. Pozdrav do mojih prijatelji iz mesare koji što me uvek ispoštuju ono što tražim da urade. Tako da, sve je homemade. Pazi, mi ovde plačemo od sreće što će da nam spremaš, a neko plače tamo sa strane, zato što nije ovde, to je Fića. Fića. Ja se nadam da će Ćofi da dođe. Kuka, kaže, molim te. Donio sam nešto specijalno za njega, ali ako ne dođe, ostavit ćemo ovde. Da, kaže, molim te, reci mu da spremi nešto. Evo, Kuka plače, kaže, režija već tamo se raspisao. On će biti danas na ulici. A spomenuo si, kako si rekao da si razmišljao da nazoveš dva...
Ja sam htio ova dva burgera da nazovem Ćofi Lipicaner i Savin Pastuv. Da. A znaš koja je razlika između Lipicanera i Pastuva? E, to ne znam. Pa evo, to ćemo da saznamo sad, Borislav. Pošto si ti majstor za konj. Da, pa Pastuvi su ti konji koji su već ono, da kažemo, već stariji konji od 4 godine i na gore. Zreli. Zreli, ono, znaš. To ste već ono Pastuvi, može i od 6 godina, kažeš. Ono već koji su, za trke su ti najbolji dvogodci, trogodci su ti, u najbolji su ti trogodci, ono 3 godine, puno je stazi do 4 godine, to je ludilo, on je osvajao derbije. Može nekad da se desi da Pastuvi od 5-6 godina osvoji. Ali Lipicaneri su ti oni konji, sigurno si ih viđao, uglavnom kasački konji koji su ti za... Zone... Upregnuti za... Ne, ne, nisu ti to. Imaš ti Lipicanere i u galopu i u kasu, ali uglavnom Lipicaneri koriste konji koji su ti za pregu neku, onako za ono prelepe neke kočije, onako da budu, sama reći ti kaže Lipicaner. Pa da, kažeš, vi kakaj Lipicaner ste li? Tako da možda se dobro podelite ti fičko i da budete... Pola, pola. A ja ću da budem ovaj, kako si nazvao ovaj burger? Horsepower. Horsepower, nemoj, nisam ja sad u nekoj snazi, ali... Mogu bi Crazy Horse da budem. Crazy Horse. Crazy, crazy Bora. Da. Ovaj, crazy da. Bora. Molim vas, Ređe, kad sam već... O, da, ne možemo sad, izvinjavam se. Pozit ćemo, ali evo vidimo kako se krčka slaninica i to se sve prvo grillujemo malo slaninicu, pančetu, da ona malo pušti ulja na tiganju i posle stavljamo, radit ćemo 2 po 2 burgera, pošto neću Bora opet da mi se žali da jede hladan burger, tako da čim... Bravo, odmah ga... Sve pamtim, Borivoje, sve pamtim. Ne zbog mene, to je zbog užitka tog. Tako da, odmah, čim ga sklopimo 2 po 2 burgera, odmah dolazi za degustiranje. A poslije ćemo da pravimo još. E, odlično, odlično. A inače, sada počinje sezona evenata od aprila. To sam hteo da napomenem, znači od aprila, to je oficijalno sad od 24. maja. To je street food, je li tako reći? Ne, 24. maj mi je noćni bazar blok 44 na Novom Beogradu. 8. i 9. smo vikend bazar i već street foodovi počinju 19. do 21. maj Zemun i celo leto radimo. Ovo leto planiram da idem i na Exit, Arsenal, tako da biće interesantno za... za posao. Znači, imaće smisla da odem na Exit ove godine. Jest, da. Dobro, to je odlično čuti. Jesi, evo, prijavljamo se i Reže se prijavljati, idemo na Exit svi zajedno. Ja nikad nisam bio na Exitu, znaš? Ali volio bi da odem. Exit je odličan. U Gucci sam bio 2 puta i ono, ko klinac, 18 godina, 19, tako, 2 puta, 3 puta i pa sam, eto, 15 godina nisam bio Gucci. Pa dobro, bio si sada u Švajcarskoj? Kao Gucci, da, stila slično i ludilo je bilo, ali baš u Gucci kod nas nisam bio, eto, toliko dugo. Nešto nisam hteo, nego, eto, radio, putovao, da. Jo. I ovo miriše, ovo, šta je ovo, brate? Miriše, evo, sad smo završili sa grilonje na pančetu i stavili smo burgeri od... Koliko je bitan taj sos, taj šmek što mu daje? Da li je burger, kažemo, dobar burger i ako nema, kažemo, nijedan sos, da li tu u stvari može da se služi kao burger? Pa mora da ima malo sosića, pošto burgeri su obično junetina čista, ona je malo suvlja, malo tvrđa, tako da mora da ima barem minimalno sosići, salate može da ima, može da nema, ali uglavnom ketchup, malo luka, to bi bilo minimum nešto što treba da se stavi unutra i naravno sir. I sirijes, onda je znači burger. E, bravo. E sad, to sam te, pošto se kaže burger, ti kaže, znam da si prošli put pričao kako mora da ima sir. Tako je. Cheeseburger. Cheeseburger, tako je. A burger, cheeseburger? Hamburger je bez sira, a burger je pojem za svi mogući burgeri. Znači imamo konjski burger, cheeseburger, bacon burger, brie burger, znači bilo kako, burger je za pojem, za burgeri. A inače, sa sirom je cheeseburger. Bez sira je hamburger i već dalje ima pesto burger sa pesto, što smo i radili ovde, tako da ima ovo, kako se zove. I svašta nešto. Jeste, eto, malo i da naučimo mi i treba da se podsjetimo, ukoliko želite sami da spremate, naravno, vidite, on je sa nama ovde nešto majstor za burger, on sad burger master, ne možemo baš kao on, ali možemo da se potrudimo da to bude nešto slično tome. Pa tako, zato dobro pamtite i gledajte proceduru, tačno šta radi. Evo sad stavljamo... Ali ovo ja moram da naučim sad od tebe. Pa stavljamo sir, brie sir.
Bri, ko je to sir? Čiji je to sir? Šta je to? To je francuski sir. Ima mnogo lep ukus, jačinu. Ti si ga sad preklopio sa ovim drugim? Jeste, da. Znači, prvo sam stavio listi sira, pa ide bri sir. E, a ovde ćemo da igramo sa slaninicom. Jao. Ovde ćemo da igramo sa slaninicom. I nešto što Borivo je obožava. Jao. To je džem od luka. Jao, brate. To obožava i Borin kolega, da znaš. Tako je. Molim vas, zapratite. Zapratite Makedonca, molim te, brate, reci kako te zapratite na Instagramu. Na Instagram Makedonac da Burger Master. Rekli smo, znači, sad počinje sezona evenata. A inače, što se tiče lokala, već možemo da kažemo, lokacije će biti u centru grada, Hilandarska 32. Tako to se već ulazimo sa majstorima unutra. Arhitekti su završili sve što smo imali, što sam hteo da naprave unutra. I sad, to je projekat. I sad lagano, majstori, da smo živi i zdravi, ulaze u sami lokal i počinje da se pravi... Da li mogu tebe, Šenove, to da zanimam, to ste pitao prošli put, ili Šenove, te pitam privatno da te neko angaže, da ti spremaš... Naravno. Ti sam da... Može privatno. I to je sveže meso, sve. Sve. Lepinjica, kajzerica, pa. Sveže meso, naravno, sa deklaracije, sa ovo, pošto sad je sanitarna inspekcija, prati pogotovo kad je reč o konjsko meso i o junetinu. Recimo, proizvedovači na konjsko meso može isključivo, ne može svaka mesara, može samo mesara ili klanica, šta i da je, koje što je registrirana striktno APR-u da može da ima proizvodstvo na konjsko meso. Znači, bez dozvolu ne sme ništa da se radi, pošto konjsko meso ima se i specifično. Malo je 10-15% jeftiniji od ovo, kako se zove, od Juneček. I tu moram mnogo da se pazi, ima... Znači, konjsko meso je jeftinije od Juneček? Da, znam, ja 10-15% mislim da je jeftinije. Koliko je kilo konjsko meso? Preprilike taj vrat. Negde, ja mislim da je negde okolo 1300 dinara. E sad, da li tu ima razlike? Kažeš, dajte mi konjsko meso sad, kako ti znaš šta uzimaš? Sve u pitanju boja. Šta su glavno prodaje, šta najbolje? Recimo, kad je mlado, ovo je recimo svetlo. Dobro. A stara konjetina je mnogo tamnija. I uvek kad idete u mesar i hoćete da kupe pogotovo mleveno konjsko meso, imate puno pravo da potražite malo parčence da vam da da probate i ono je slađi ukus ima. Slatkasto je meso. Živo tako može. Tako je, da. Čekaj, sad mi je, evo, znači, koja je razlika između tog mladog, šta je bolje, mlad? Mlado. A šta sa starijom konjetinom isto možda bude dobro? Starija konjetina više koriste one za pravljanje, za kobasice, za gulaš, bravo, za sušenje na meso, za to je. A inače, za burger ipak mora da je malo mlađe. E, to zanimljivo je to kad je mlađe. Da li, na primjer, kad ti odem, evo sad ja u mesaru i tražim dajte mi konjetinu, otkud ja znam koji deo mesa da ručujem? Kad znamo, evo, na primjer, konjetinu kad ručujem but, pa... But ti je za gulaš, za nešto što treba duže da se... Da, zato što je žilavije dosta. Tako je, da. Da se kuva. Ja preferiram uvek od vrat, pošto tu imaju malo masti, tako da je ekstra. Reci mi, sad si stavio si svašta nešto i stavio si dva sosa, vidio sam da su različite. Jeste, znači, jedan ide, ovaj kako se zove, Crazy Horse sos. Njega stavljamo ovde, na moje levo. A drugi je isto što sam napravio sos, to je na bazi pavlake. Evo ga, samo da ne gori. Opa. Ali izgleda ovo, batice. Tako. Ovo je sa slaninicom. Režija. Uduševljenje. Što volim što si došla. Da stojimo sa strane. E, ako ti treba neka pomoć, reci, ja ću ustati. Da ti to malo pripomognem. Evo, sad ćemo da izgasimo ovo ovde. E, odlično. Tako. Može malo da se zgreje. E, sad idemo... Ove moje krastavčiće. Kiseri tvoji specijalni. Tako je. Da li su biti krastavčići ti u burgeru? Slatko kiselkasti. Jeste, pošto krastavac uvek osvežava u burgeru. Ja obožavam te mlečne proizvode kao što je pavlak. Tako nešto uvijek ima. I taj krastavac, to mi nekako... Za svaki... A ovo je sad... Ovo sam stavio barbecue i stavljamo honey mustard, znači
sem sa medom. To sam probao stvarno, probao sam prvi put pre ne znam koliko godina, da ne glažem sad možda 10-ak, 15. Kaže neko, kaže probaj senf i med, rekao, da li ste bili normalni ljudi? Vrhunski, eto, dragi gledalci, ako niste znali, stvarno fenomenalno, fenomenalno uz meso, pogotovo ide tip top. Dakle, senf i med, hani sos. Ja odavde vidim da je dobro. Ne mora, jao, haos. E, sad ono što mene interesuje, mislim, ajde, verovatno milion puta to su te pitali i slično. Reci. Najbolje, na primjer sad, sad vidim da si stavio, zato što si stavio si dva različita sosa. Sad ne ide svaki sos uz svako meso i ne ide svaki sos u sve pilove. Pa ja preferiram uvek da imam nešto različito i specifično za taj tip na burgera. Recimo, junetinu kad koristimo, koristimo pravo, pošto sa sosevima uvek može da se manipuliše i da se radi, da se pravi različni magije, čarolije i sve. Tako da ja to preferiram da uvek kad imamo neki novi burger, napravimo neki dobar novi sos koji što je slopen, naravno, sa sukus mesa. Recimo, konjetina je malo jačija i normalno sos mora da bude malo osvežavajući. Za da ne bude mnogo teško za varenje i za jelo. Da. Evo ga, jedan. Jesi to jede isto onako kako si nas naučio? Jeste, sad ćemo da dademo i rukavice. Idu dva, dva, sve sam zapamtio. Mora da vidimo. Znači, koji su to sad burgeri? Ovo je Crazy Horse i ovo je Horse Power ovdje. Horse Power, Horse and Pig Power, pošto ide i slaninica malo, tako da u kombinaciju. Moli, gledamo. Evo ga, dva komada. E, sad ćete reći ko će koji, meni je sve jedno. Ovo je Horse Power. Borislav, koji ćeš? Šta si rekao? Ne znam koji, gde ti ima džem, onaj, koji je sa džemom? Ovo je sa džemom. Taj, hoćeš da probam ja taj ti. Cepe ti ovdje sad. Ne, sa džemom je ovaj kod Savine, izvini, molite, da. Ali nije problem, možemo da stavimo sa strane bora ako hoćeš malo džema. Nekaj probamo, ajde da vidimo ovaj. Možemo li da podelimo je Savine ovo šta? Može, ajde sad ćemo da ovaj, samo jedan mali sekundić. A kako ćemo, Borislav, ako podelimo, onda nećemo moći onako da jedemo. Jaj, da. Hoćeš noši viljušku? Nema veze, možda ga podelimo. Ne, ovako ćemo, ajde, ništa strašno. Cepaj, Borislav, ja ću jesti ovaj, ti i taj. Evo, i tebi će ovaj Makedonac da pošalješ jedan na kućni adres. Na kućni, može, brate, ljudi. E, sad mi je drago što sam došao na posao, režija. Savine za tebe. Dobro ime. Izvoli. Hvala. I naša režija ovaj, uživa, sigurno. Sad ćemo da pravimo za režiju. Dakle, a režija samo ne strpljivo čeka. Šta će da bude za režiju to? Mislim, ista kombinacija. Ista kombinacija, samo gospođica Nina mi je rekla da hoće nešto ljuto da stavimo. A Nina, ona voli da se ljuti. Ma čuti bre, uzele su nam bre piće, onaj sok da popiju bre, alo bre. E, mogu da verujem, Savine, imaju sreće što... Borislave, stavljaj rukavice da uzmemo po zalogaj. Da dobijemo jedan aplauz, odnosno... Brate, mnogo je brzo. Znači, videli ste koliko nam vremena treba osjeti. Brate, ako imaš viška rukavica, nam ostaješ 2-3 kopa. Naravno, naravno, hoću. Dobili smo rukavice, jesu. Idemo, slušaj ovo. Kako? Borislave, brzo. Zaboravio se. Jedemo, idemo, jedemo, zato što treba da odemo i na ono što nam donosi novac za sada. Au, bar. Kaj, stisnem, stavim dole. Ludilo je. Idemo na reklame, mi uživamo. Ubija. Dragi gledaoci, vi nažalost imate sreću da gledate zapravo kako Makedonac sprema ovo, ali nažalost nemate tu sreću da pojedete ovo što on spremi. Trenutno, ono što možete da učinite... A, kolega, namirisao si. Znaj, ovi, znao sam da je dečko došao. Burger se rodi, brate. Majstina se rodi. Šta imam? Sedi, dečko. Sinatra, gde si konjino matora? Znao sam si postupčino. Alo. E, ja ga zovem konjina dlakava, ali može i matora. E, viš? Ali sad je Savin pas. Kaka si li pizzaner? E, pa moram zvuđim u jaki da bi mi on to rekao. Znao sam da će mi to reći. Aj, brate, mnogo je dobro. Čekaj da ogrnem, brate. Ogrni, Sale, pa ljubite, brate. Sale. E,
baš sam pričao. Tu ozbilji se malo, brate. E. Daj, nemoj, tamo sam ga namjestio, nemoj opet da ga ovaj dođi tamo sedi, brate. E, ja sam tako trebao da budem na ulici, mislim biću na ulici. Ovaj, ali sam morao da svratim. Naravno. Znači, osjećao sam miris preko malih ekrana. Tu sam. I ovako, i blejim, sedim, ovako ribice u akvarijumu. Kao da mi govore, idi. Ja rekao, evo, dolazi. Odlično. Nisi zažalio. Slušaj, Fičko je došao, naravno, on ne zna kakvog je ukusa, pošto je ovo novi burger koji spremamo. Novo meso od konjetine. Konja. Majke. Mladić drebac. A da ne bude ovaj da me tuže rodbina, evo, jedem svoj. Neka, brate, bit ćeš svoj na svom. To ti je to. Ali što se tiče, molim te da kažeš, još jednom da ponoviš, pošto mi ovdje imamo priliku i sreću da klopamo to što spremaš, gde mogu ljudi da prvi put ove godine probaju. E, ovako. I inače, gde će biti opet, da kažeš, adresu za lokal, sve. I noviteti, šta sve spremam za eventi, naravno i za lokal, ovako. Prvo, na svi eventi ove godine idemo sa različiti burgeri, ali različiti tip na mes. Znači, obavezno ide ovaj, kako se zove, regularna junetina, ide hot baja, to je kobaja burger, crazy horse konjetina, što radimo sada, i obavezno ubacit ću nešto ekskluzivno, to će da bude vagu burger, od vagu beef, od vagu junetine. To je jedna od najskupljih junetina na svijetu. Trudit ću se da nađem japanski vagu. Ako ne mogu da uspijem da nađem tu veliku količinu što mi treba za eventi i za festivali, onda ćemo da radimo ili sa American vagu ili Australijan vagu. E sad reci ljudima zašto i šta predstavlja, inače taj kilo... Se mere na vagu. Kilo te japanske junetine? Japanske junetine, kilo se dviži cena od 300 do 550 eura. Kilo. Kilo. Tako je. Da, da. Kilo je inače 350. I to je, mislim... Tako je. To su oni... Pa čime ih hrane, sušijem je... Sa susta. Susta. Da. To su oni stekovi po Steakhouse što ih dava, oni kao da su previše masni, a u stvari nisu masni i obavezno se seckaju na kockice, pa se prže na obe strane i to je ko pamuk. Kad se stavi u usta, znači to je nenormalan ukus. Znači geometrijski doručak. Geometrijski doručak, ali zapravo vrhunski. Na japanski način. To ćeš, nadam se, odnosno na leto već možemo to sve da očekujemo i u lokalu. Tako je, tako je. I lokal se sprema, znači, oficijalno Hilandarska 32. To je bivši Pomodoro gde je bila pizzerija. To su moji prijatelji i poslovni partneri sa koji ulazimo zajedno da radimo burger bar. E sad, celokupan projekat je završen. Čeka se samo na izvršenje od stranu majstora. Okvirno vreme, nadam se da pred početka leta bit će sve sredeno cakum pakum, da se otvori baštica i da bude sve kako treba. Mi dolazimo tu, nemoj se sekiraš, prilog, live uključenje. Tako je. Nikakav problem. Ali mora da nam postaviš, ako bude Filip na live uključenje. Da. Ti mora da nam postaviš pa jedan buđer. Direktno od Burger Bar se donosi ovde u RTV-u. Da te pitam, pošto mi Savin udara na porodicu, to kao konjetina ono. Kad će da bude burger od magarećeg mesa? E, to nisam probao. Pošto je lik isti onaj magarac iz Šreka. E, ti liči u faci. E, a kažu mnogi da jeste, ima sličnost između magareta. Kaže da još mi samo fale rogovi da bi bio magarac. Uši. Da, ima smisla. Kakvi rogovi, bre, kakav magarac ima rogovi? Pa to ti, Borislave. Zato i kažem. Ali mogu reći, prvi put kad smo se upoznali i videli prošle godine na festivalu, oduševio sam se i stvarno volim kad neko radi kvalitetno i stvarno ti svaka čast zato što se trudiš da to sve bude na jednom vrhunskom, visokom nivou. Tako je. I stvarno ti, mislim, verujem da će to sve, nema šta ti želim, znam da će biti sve kako valja i kako treba zato što se ti tako i opudiš prema tome, zato što voliš to što radiš i to se vidi. Evo, Fića možda ne zna, ovo je džem od luka. Džem od luka, da. Tako je. Da. To pravimo kombinaciju sa listići sire i sa sir bri. Sir? Bri. Bri? Onaj, jeste, da. Ja sam obrio. Evo ga. Evo ti sir, to si znao. Savine, isto što hoću da potenciram ove godine, pošto prošle godine svi eventi smo radili sa Texas Style, sa Smokerom. Ove godine hoću isto da uvedem novitet. To niko nema ovde. U Beograd sigurno nema. Za Srbiju ne sam siguran, ali mislim da što nema u BGU, onda nema ni u Srbiju.
то е бургерич да правим на вулкански камен. Вулкански камен? Тако е, да. Значи, загрејан камен? Јесте, јесте, да. Тоа е оно од лаве. Каменчиќи се направени нешто, величина е као чумур, као чумур. Mm-hmm. Тоа се као брикети, овоко су велики. И тоа се, они се загревају за на одредену температуру која треба 250 или 300 степена и се користи као роштилј. Тоа е феноменално. Може да направиш онде неки сос да се зове лава. Може, може. Лавина. Да, вулкан. Бени вулкан лава да биде еден бургер. Бени лава. Бени да. Лава. Е, Майлуни Бани Испани Бени лава. Етна бургер. Дали може бургер да се направи бургер од зечетине? Од зечетине. То ми у плану од зечетине не е, од срнетине, од дивљач. Да. И да исто брата. Wild West бургер. Топ. Да. Е, а назви су ми сјајни, могу ти реч. Потом, потом, идемо лагано. Тако идеје, тако. Идеје има пуно. Битно е само не сме да буде бело месо. Како? Па пилечи бургери ја не. Тоа се мислеше од крокодила, тоа е главно. Не, тоа сум кажал. Како си кренув бити оно алигаторски бургери и така. Јас сам доста на TikTok-у пратио и гледао што човека луѓе што се спремају. Гледале ја и Синатра овој Кинези брате и шамарају овој крокодила, матури, па па па. Олјушне га брате. И се дебилирају га како треба и... Не можеш да вереш на шта му раде. А, уста. Свашта, свашта праве. А кажу да е гушќе месо и джигерица најако скупа. Јесте. Дали може од гушќе месо да се направи? Па може, може све да се направи. Ја живину не преферирам у бургерима. Тоа е стварно, е бургер онда прави. Тоа е лично ја не волим пилетину и било коју живину да јесте. Превише лагано. Јесте, да. Па добро, али могу ти речи зашто мисли тоа на друго јело, нека тоа не се спрема ништо па друго, то... бургер као бургер не биде така како се спрема. Тако е, да, да. Пошто бургер знае се мора да е јунетен и ово ми што правим ове ово е хедонизам да правиш нешто ново, да биде за луѓе интересантно. Имаш луѓе кои што поштуваат коњетину, имаш луѓе кои што не поштуваат коњетину. Така да за ја увек гледам да имам за ширу масу и али једина грешка danas što smo Savin i ja radili, što smo ga jako brzo pojeli. Treba da se uživa u bulgiri. Trebali smo uživa, rekao čovjek hedonizam. Vidi, ja sam uživao, mogu ti reći, 120% vremena dok sam jeo burger, najiskrenije. Ne, uživali, ja smo trebali da ga gledamo još malo Savin i da pomalo ovako. Treba da ga malo miriše, možda više. Ali evo, Fića će sad biti spremljen, pa ćemo da... Tamo da mi daje energiju za ulicu, brate. Nije baš nešto, evo, očekio sam će biti toplo. Prazan grad, znaš da nešto prazan grad, ne znam što se dešava, ja sam jutro... Pa ne znam da li je prazan, to još nisam išao kroz centar, ali je ladnikavo nešto, nije mi... Nije danas... Nije mi neki vibe, iskreno... Nije prolično da... Tmurno vreme, Nadur, jest. Tmurno vreme. Mislim, još ja ucrnio je... Isto. Ali imamo neku vatricu dole. Daj malo džem od luka, namestim frizuru. Vidim da ti to još malo, pa gotovo. Ono što si spomenuo jeste i exit. Moraš probati. Jeste, da. Ove godine, da smo samo živi i zdravi, kje potpišem ugovor za učestvo na exit, Arsenal Festu u Kragujevcu, noćni bazari ovde, vikend bazari iza Geozavoda Beograd na vodi, street food festivali, burgera je obavezno. Прошле године први пат смо радили Winter Street Food на Врачару. Тоа е било фантастично. Идемо и ове године исто на Winter Street Food. Знам да си се на радио и на радио. Да, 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 да. Тоа да имаш и ова зима ми е била претерано напорна, поготово од 15. Децембра до 15. јануар. Ти имаш више наступа него на неки музичари. Па трудимо се, трудимо. Да. И да знају луѓи, тоа е невероватно која количина луѓи заправо прође и узме бургер и колку и ти, ево сад ти знаш сигурно цифра од прилике колико бургера си за викенд успео и дали тоа расте? Ево, сад ќе да кажам, доцек нове године, доцек нове године. Од пола девет, пошто сам радио доцек нове године, плато испод Савковиот мост, каде био концерт. Од пола девет до пола 12, 15 до 12, 300 плюс комад бургер. 3 сата? Да. 100 бургера на сат? Да. Добро, тамо сам био само јас са храном и на таку огромну посетеност, пошто е било над 10 000
posetilaca unutra u sami plato i plus napolje ne znam još koliko su bili prisutni ljudi. Tamo je bilo štancanje, znači idemo samo jedan burger, Jack Daniels burger mi je bio na meniju, ekipa od 7-8 na štandu i plaća se, uzima račun, ide, uzima hranu i idemo dalje. Pa dobro, drugačiji ne može da pojede. Jedni po ili dva burgera u minuti. Ja ne bih mogo da dva burgera da pojedem, stvarno. Evo sad ovo što sam pojed, sasvim mi je dovoljno. Evo, danas još da klopam jednom oko 4 sata do 5, to mi je to. Ovo jedan burger mi je stvarno, nije sad fora da ti kažem. Mnogo je jako i dobro je ovo. Ali nekako sad vidim, znaš što je mnogo ukusno. Nije sad nešto da ja njega hvalim, ono što nije. Stvarno, i ovaj džem od Luka mi je dao neki šmek, ti treba malo staviš tog džema, neki stavi malo džema od Luka, ludilo je. Ludilo je, i to mi je nekako tjeralo brzo da ga pojede. I sad, kad sam ga pojao malo brže, žao mi je što sam ga brzo pojao. Jer je on malo pre rekao da je to, stvari, hedonizam je treba da uživamo. Hedonizam je renesansa. Čak imam pitanje za Makedonca. Znači, ja sad ako pojedem ovaj jedan konjski burger i sednem u auto, neću ja imati više konja, mislim. Tako je, minimum 150 plus. 150 plus horse power. Čekaj, bro, to je jedan burger? Jeste. To je nesprdenje. Pa, kod Makedonca je, brate, uvek sve veliko. To je jedan burger. Pa, jedan dečko, šta ti je? I to sam namalio. Prošli put kad sam ti pravio burger, tad sam stavljao 200 gramsko burger pati, a sad sam namalio na 150, pošto je konjetina, jaka je. Malo manje, 50 grama je manje mesa, ali je bombona. Ej. Ne može da ne valja, veruj mi, oduševit ću se. Dobro, bre, kako? Ajde, što izgleda dobro. Znaš, evo, Bože mi kad izgleda hrana. Znaš, ono, kao vidiš burger, ono, to se ono. Odlič. I kad stisnem, kad isturi. I naravno, pošto je Makedonac me donao, Bore je rekao, eto, molio ga rukavice. Ja onda mogu, jede. Rukavice ću da uzmeš, lepo da staviš. Vidi koliko je ovo, ljubite, brat. Mora stisneš. Daj, zovi bager, neki kran. Ej, dobili smo rukavice od brata Makedonca, će nam ostati kompletno sve crne. Imamo kad mi budemo spremali. I, naravno, ove salvetice, Filipe, da imaš kad budeš. Imaš, evo, stoji to. I sutra kuvaš ti, koliko, ne, ti si kuvao. Koliko ja znam, ne kuvam, brate. Ne, ja znam. Au, brate, ovo je više od moje zgrade, vamo na ovom Beogradu. Evo i salvetice. Bolje ti je stavi ovde i da ti ne bi prstu. Opet ću ti objasniti, nemoj slučno da je skrnaviš tako što dedeš pogreš. Sad ću da ti dam rukavice. Staviš rukavice. Rukavičke, da. Dva prsta. I stisneš. Ja, stavi, nemoj palamudiš tu, dva prsta, dva... Jeste, evo, pita, je li tako ne? I koliko čovjek opterećen dva prsta spominje u jutarnjem programu? Kakav lik. Saki, da nisi otvorio, brate. Trebao sam danas da ispričam onaj vid za ginekologa kada već imamo rukavice. Znaš ti, Makedonac? Ne, ne. Šta radi gluv ginekolog? Ne znam. Čita susan. To je taj, a vidi ga, evo, uzem da tetovira sad, pa isto, tako ti imaš kad tetovira. Tako imaš iste za tetovaže. E, pa daj, evo. Pa što nam nisi donio neki? Samo što sad neću da tetoviraš. Dečko, sad će da ti tetoviraš nakon burgera. Ne tako, joj, molim te mu reci kako si jede, ne diram sad. Ajde, Savine, bre, pali, bre. Pusti, bre, čoveka, bre. Neka uživa, neka uživa. Ne znaš da spremiš njoke, bre, pričaš mi kako si jedu burgera. Dečko, za tebe sam kuvar i poslušaj. Uzmi, ne, jao. Šta si za mene? Pogledaj ovo. Ne. Dobro, stavio je jedan od osmi. O, mnogi. Svaka čast. Svaka vam čast, gospodine. Hvala, hvala. A ovo, brate. Meso je uvek medium rare, radi da ostane mekanije meso. O, realno, brate. I da osjetiš što tko će. Kaka rapsod i ukus. Aha. Šta kaže, nadražio si nepce. Ja to nisam nekako. Da. E, dok Fićko uživa, mi možemo samo još jednom da podsjetimo naše radoce. Brate, ovo nije realno. Izvini, stavine, majke. Ne, samo cep. Polako je ti. Pa znam, zato što... Evo je plazma, molim lepo. Da li realno ovo? Evo ga, lik, pogledajte ovo. Dakle, Magariš reka, može se reći, a čemu, što ova slika, što ne nekad... Evo, za režiju isto jedan dobar burgerčić. I za režiju, režija. Tako je. Dođite ovamo da pogubite burger, nemojte slučajno da se ohladio. Režija. Brate, ovo je, ne do ti bog. Da li može od nosoroga da se sprema nešto? Kako? Od nosoroga. Od nosoroga? Od nas, nam je teško, ali... A to ne znam. Borisan, celu Afriku će da stavi u burger. Ej, ja sam probao meso od žirafe. E, to sad te pitan, žirafa i zebra. Meso od žirafe, kad sam radio u Iraku i Afganistanu, imao sam kolegu od južnu
Afričku republiku i oni su mi doneli da probam sušeno meso žirafu. Ljudi, vi nemate pojma koliko je to dobro. To je sušeno meso zato što je isto jako žilavo. Jeste, da, da, da. I što je fora, oni zove chewing žirafa. Staviš usta i kao da treba da, ne možeš da ga sažvaćeš, nego da se samo topi. Topi se kao slano, onako slano. Tako je, tako je. Bravo, tačno slano. I to je fantastičan. Koja je to boja, onako crvenkasta malo? Crvenkasta, da, da. Sušeno je. Sušena, da. Suvi vrat. Suvi vrat, žirafin. To ti kao nešto sušeno, kao kod nas, kao junetina neka sušena, samo što je još crvenija, onako i duža. I baš ima onaj jak ukus na mesu. I mora što tanje da se seče. Jes, da. Znam, tačno, ja sam to pratio. Gledao sam to sve na TikToku, ti mi ti kažem. Morali sam pratiti afričku kuću. Ja sam, na primjer, gledao. Mislim, mora da ti kažem, mjesto malo je sad drugačije. Neću sad Filipu, neću ga zgadim, nešto, ali nije lošno. Nije ništa strašno. Ja sam vidio kako živu kornjaču, to rade ovi Kinezi ludaci, na TikToku imaš kako je skuvaju i to začine, onda bacujete začine preko i onda samo ovako uvate ko burger i glavu, tako jedu. Dobre. Ja sve sam mogao da probam, jeo sam i ovije, kako se zove, pohovni skakac i svašta. Jedino samo što nisam mogao da probam, to su one... Tarantule. Jeste, da. To sam ja imam snimak. To nije tarantula, to je ovo. Jeo sam i ono... Crne onako su oni. Jeste, da. Ja pojao mrta pijen. To nisam mogao da probam, bilo mi je... Snimak na Instagram. Tako je. A inače, ne znam, Boro, da li si probao one, ne znam da li beva kineske ili japanske, one debele, žute, slatke, kao crve. Crve, kao bravo, crve, crv, da, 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 da. Jesam. One živo, kakva eksplozija ukusa. Ali pokovano sam pojao, pokovano. Ne, ovo ja živo sam probao dole u Dubaju, u Raziru. Ja sam bio iznenaden od ukusa, da. Slatkoću. Slatkoća, znači to je eksplozija. Gledaj, mi smo bili, šetali smo, bili na Tajlandu, na glavna ulica, Kosen Rovos, kako se već zove, ne znam, ja. I ja i dva drugara, malo popili, onako pivce smo pili i uvatilo nas malo, jedno, dva, tri ujutru. I sad, pre toga, ceo dan šetaš preko dana, ludilo, onako, obilaziš kao turista i vidiš sve to, nećeš da pogledaš. Jasno. Kad smo popili malo, mi kad smo stali tu u glavi. Tako je, tu ti se sve otvara organizam, da. I kad sam to crno probao, ja prvo ovako probam kao čips. Sad one noge sam mislio čips, ono mek, naš, ono prazno. Ja mislio fora neka, brate, to crno. Ne, ne, to su stvarno... Kad sam zagrizo, imam snimak na Instagramu. To nisam mogo, mnogo mi je strašno onako. Čekaj, ne mogu, nisam se naježio. Slušaj, kad sam ga zagrizo, on ništa, ono sve puno. Mek pao. On nije to očišćeno ništa, nego tako prža. Da, to je u deep fry se stavlja i... Brate, kad sam ga zagrizo, Savine, ne do ti Bog, brate, kad nisam umro. Znaš kad dvoje pričaju muž i žena, pao. Kažu, pa gde su on deca? Pa uče. Pa uče. Ali mogu ti reći, ne bih probao pauka, ne znam šta se desi. Ne znam sad, ako bih bio gladan i vidim pauka i nemam ništa drugo, Bogu bi učio bih samo tako. Opa, učio bih ga. Prvo, verovatno. To jest. Ja volim različiti kuhinje da isprobavam. Recimo, meni indijska kuhinja mi je bombona. Što radim, ali isključivo bez piletine, sa bif kad pravim, ti je njihovi specialiteti. Američka kuhinja, naravno. Naša kuhinja isto. Tako da volim da mešam ukusi i da isprobavam. Ja, stvarno, i moram da te pohvalim, zato što svaki put nešto novo, evo danas sam donao džem od luka. Inače, krastavci nisu klasični, to svaki put napomenu da što je obožan kisele krastavce. Jeste, pošto su slatko kiselkaste. Tako je, da. Tako je, i svaki put je neki novi ukus. Jeste. Evo, Fičko, ono ćuti. Redki su trenutci kad ja ćutim, ali brate... Ali dobro, nek pojede. Nemo brzo da jedeš, moj ti sad, jer ja sam malo pre brzo pojel, žao mi je bilo. Znači, samo zbog toga mi je žao. Samo da brzo pojel. Trega bodim kući i blame s njim, gledam film. Sedi, evo, šta liš, evo, sedi s burgerom malo ovaj. Da. Družim. Da li, evo, pitaju nas, dragi gledalci, pitaju da li se jeo možda u Africi zebra? Ne, ne, nisam bio u Africi. To su mi bile kolege od Južnoafrikansku republiku, a inače, ja sam radio 8 godina na Bliski istok. Radio sam Irak, Afganistan, bio sam po Dubaju, Doka. Jedini kontinent gde nije stupnula moja noga, to je Australija. Ali idemo i tamo. Da ćemo, polako je to. Biće prilike, naravno, i probat ćemo burgire u Australiji. Ja bih samo nešto da spomeneš gledocima. Dakle, Hilandarska... 32 od ovog leta, da znate da možete da jedete najbolje moguće burgire tamo. Biće raznorazni eventova, noćnog bazara.
od noćni bazari sad u martu 24. startujemo oficijalno i posle idemo, znači posle idemo 8. i 9. Geozavod, Beograd na vodi, 19. do 21. Zemunski kejk, već počinju onoj striktno street food festivali, što su i gruvamo celo leto. I gruvamo sve do otvaranja radnje. Naravno, idem, tako je, da. Odnosno, do otvaranja, da kažemo... Lokala, da. Lokala, da ne kažemo radnje. I moram ti se zahvalim stvarno što si bio danas sa nama, što si nam ulepšao ovo jutro. Ovo je ludilo, brate. I stvarno, ne samo što izgleda lepo, nego jako ukusno. Hvala još jednom i vidimo se naravno, eto, noćni bazar, 24. mart, svi da probate najbolje burgere u gradu. Tako je, mi idemo na pregled noći i vraćamo se brzo u studiju.